Govoriti o video nadzoru, za koji je Novosadska informatika dobila priznanje za najbolji projekat u prošloj godini. Predstavit ćemo vam i terenca koji je poneo titulu najboljeg u ovoj deceniji. Kao i svakog puta, novosadski taksisti i danas prepričavaju svoje doživljaje. Dobrodošli u drum. Novi zakon o bezbednosti saobraćaja omogućio je da se fotografije i videozapisi koriste kao materijalni dokazi. Koje raskrsnice su pod kamerama, koji prekršaj se beleže i kako funkcioniše sistem video nadzora u Novom Sadu, tema je današnje emisije. Od avgusta 2008. otpočelo se sa projektom video nadzora u Novom Sadu, sa idejom da se pokriju predškolske ustanove, osnovne i srednje škole, a u cilju povećanja bezbednosti. Zbog dobrih rezultata nastavilo se sa razvojem sistema, tako da je danas pokriven znatan deo grada. Moram da napomenim da je trenutno gradu postavljeno oko 800 kamera visoke rezolucije, IP kamera visoke rezolucije, da je za to, ne kažem, za njihovu upotrebu u ovakav jedinstven sistem veoma zaslužna optička komunikacijna infrastruktura koju mi u saradnji sa gradom, to jest potpomognuti gradom i financiranjem, razvijamo, tako da je taj sistem za sada jedinstven u ovom dijelu Evrope. Kamere su visokog kvaliteta, otporne na udarce i osposobljene za noćno snimanje. Zbog mogućnosti sistema da signalizira saobraćajne prekršaje koje naprave vozači, u projekat se uključila i saobraćajna policija. U saradnji sa saobraćajnom policijom pokrivamo ulaze u grad, mostove i prometne raskrsnice u gradu. Trenutno, znači na kraju 2010. godine, sa zadovoljstvom mogu da kažem da je pokriveno preko 10 raskrsnica u gradu sa 4 do 6 kamera, da se inteligentnim softverom prate i evidentiraju prekršaji koje počinioci čine na tim raskrsnicama i da se takav snimljeni materijal prosleđuje policiji radi daljeg postupka utvrđivanja da li je to kažnjivo i da li su to prekršaji stvarno za kaznu ili nisu. Ono što trenutno egzistira i odakle očekujemo rezultate, to je da je duž bulevara su postavljene na 4 ili 5 raskrsnica, postavljene su kamere. Imamo raskrsnicu kod na bulevaru Oslobođenja sa bulevarom Kralja Petra, gde imamo uspostavljen sistem koji sam detektuje prekršaje. Ono što je od saobraćajne policije sugerisano javnom komunalnom preduzeću informatika je da se na tim svim raskrsnicama gde budemo uspostavili sistem kamera i sistem video nadzora, otkrivaju, to jest detektuju prekršaj prolaska na crveno svetlo, da se detektuju prolasci praktično skretanje iz nedozvoljene trake. Znači, ukoliko vozilom na vreme ne zauzmete odgovarajući položaj, taj prekršaj. Zatim, na mestima gde imamo da je jednosmerna ulica, ukoliko imamo postavljene kamere, da se detektuje vožnja u kontra, u nedozvoljenom smeru. I ono što je trenutno u fazi realizacije, da se na mostu, na Varadinskom mostu detektuju prelasci preko pune linije i da se detektuju prelasci autobusa i većih teretnih automobila kojima nije dozvoljen prelazak tim lokacijama. Prva raskrsnica koja je pokrivena je raskrsnica bulevara Mihajla Pupina i bulevara Žaka Zrenjanina. Pored toga su pokrivene sve raskrsnice na bulevaru, izuzev raskrsnice bulevara Oslobođenja Papa Pavla. I pokrivena je raskrsnica ulazak u grad kod Grasa, ja ne znam se kako zove ta ulica, i bulevar Slobodana Jovanovića i Jovana Dučića. Suština je da se što efikasnije beleže saobraćajni prekršaj uz angažovanje što manjeg broja ljudi. Video sistem je pravljen na takav način da se materijal koji je snimljen ne pregleda od strane fizičke, od strane ni policije, niti bilo kojih drugih lica. Napravljen je softverski unapređen sistem koji sam detektuje prekršaje koji smo mi kao ulazne podatke dali javnom komunalnom preduzeću informatika. To znači da je moguće da na nekim raskrsnicama neće biti isti prekršaj kao na drugim. U zavisnosti od onoga što imamo kao prekršaj uočene na terenu, to će biti dati inputi javnom komunalnom preduzeću informatika da na toj raskrsnici postavi takve alarmne situacije. Ovaj sistem je dinamičan i živ i stalno se testiraju i traže se nove analitike u saradnji sa policijom. Faza testiranja za crveno svetlo je trajala nekih 2 meseca i sad smo došli do nekog nivoa da ta analitika za crveno svetlo donosi
da kažem, veoma dobre rezultate, tako ćemo nastaviti i dalje za svaki prekršaj koji nam policija bude ukazivala da je to da to može da se zabeleži video nadzorom. Recimo, jedan od prekršaja je i prolazak preko mosta autobusima kojima nije dozvoljeno, znači nije dozvoljeno nosivost preko 2 tone, tako da mi i tu analitiku razvijamo i radimo i bit će zabeleženi svi autobusi koji nemaju pravo prolaska preko mosta, a to isto čini. Zahvaljujući novom zakonu o saobraćaju, videozapis može poslužiti kao materijalni dokaz. Ako vas kamere snime u prekršaju, procedura je sledeća. Monitoring centar u saobraćajnoj policiji koji se nalazi u Šajkaškoj nije uspostavljen. Očekujemo da krajem 2010. ili početkom 2011. bude uspostavljen. Do uspostavljanja tog monitoring centra JKP informatika će nedeljno dostavljati izveštaje saobraćajnoj policiji. Ovlašćena lica u saobraćajnoj policiji će pregledati te snimke. Ukoliko je dostavljeni materijal predstavlja prekršaj i ukoliko se iz njega može nedvosmisleno utvrditi da postoji prekršaj, znači bitno za to da postoji samo vozilo u kojem je učinjen prekršaj, registarska oznaka vozila, kao i biće samog prekršaja. A to je da za prolazak na crveno svetlo mora se videti crveno svetlo na semaforu, vozilo koje prolazi crveno svetlo i registarska oznaka tog vozila. Vlasnik vozila će biti pozvan od strane saobraćajne policije, bit će mu predočen videozapis i on će se na te okolnosti izjasniti ko je upravljao njegovim vozilom. Zakon o bezbednosti saobraćaja u tom delu dao jedan dodatni mehanizam gde je pojačao odgovornost vlasnika vozila za prekršaje koje su učinjene njegovim vozilom. Ukoliko vlasnik nije upravljao, daće u obavezi da da podatke o licu koje je upravljalo. Ukoliko ne otkrije podatke, on dobijaće prekršajnu prijavu iz razloga što nije dao identitet lica koje je upravljalo. Ukoliko da podatke, a lice nije dostupno i ne može se provjeriti njegov identitet, postoji zakonski osnov da se protiv vlasnika vozila podnese prekršajna prijava za prekršaje koje su učinjene njegovim vozilom. S obzirom da je neprilagođena brzina jedan od najvećih problema kada je reč o bezbednosti saobraćaja, kamere će uskoro krenuti sa beleženjem ovog prekršaja. Merenje brzine je u planu i nadam se da će do kraja godine biti u nekoj tesnoj fazi na jednoj ili dve raskrcaje, ako ne do kraja godine, onda sigurno početkom sledeće godine i to će biti integrisano u naš sistem videonadzora. Videonadzor neće koristiti saobraćajnoj policiji samo za registrovanje prekršaja. Značajan je i samo prisustvo kamera na raskrcicama u slučajima kada se desi saobraćajna nezgoda. Snimljeni tok saobraćajne nezgode će pomoći saobraćajnoj policiji da upotpuni praktično uviđenu dokumentaciju i da bolje sagleda situaciju šta je kod učesnika u saobraćaju pre momenta i do momenta nezgode činio. Značajno je, imamo određen procenat saobraćajnih nezgoda koje se vode kao NN nezgode, kada učinilac napusti lice mesta. Kada u takvim nezgodama imamo da se ona desila na raskrsnici koja nam je pokrivena videokamerama, mi ćemo iz snimka u velikoj meri moći da otkrijemo tip vozila, vrstu vozila, tamo gde budemo videli registarsku oznaku, praktično veći deo same nezgode će biti rasvetljen i bit će olakšan rad saobraćajnoj policiji. Mnogo većih problema ima osim video nadzora i tog snimanja. Kako se vi ponašate? Sve jedno, ponašam se kao i do sada. Ja se ponašam kao savjestan vozač uvijek. A da li kamere imaju ili nemaju, bolje da oni riješe neke druge stvari. Da je to dobro, trebalo i ranije to da se. Ja sam promenio ponašanje od kako je izašao zakon ovi o saobraćaju. Meni uvek je pažljivo vozio, nije imao opšte potrebe da menja svoje ponašanje, jer je uvek pažljivo vozio. Toliko pažljivo da je to mene nekad inervirao. Prvo, nije dobro da se brzo brišu ti podaci. Drugo, mora se tog momenta kad je nešto viđeno preko tog video nadzora, da se tada odmah reaguje, a ne ako to kasnije neko nešto pita i tako dalje. To mislim da je onda, ako ga ne koristimo, to su bačene pare. Mislim da je u redu ako se bude na sve primenjivalo, bez izuzetka. A svi promenili svoje ponašanje? Pa, ja se trudim da se pridržavam propisa. Podržavamo. U svakom slučaju treba snimiti, pošto mnogo prekršaja prođe nezapaženo i nekažnjeno. Od uvek se ponašam normalno. Crveno ne prolazim, inače ako žuto prolazim i sad. Prolazi se mi prije. I u principu, žuto je bez veze što se ne može proći. Veliki brat, šta ti kažem, kontroliš nas svuda. Od ozgo? Ne, otko znam. A za nešto je dobro, za nešto nije dobro. Pa mi smo se preterali malo. Previše su usporili saobraćaj.
Rubikon proglašen je terencem decenije i svojim izgledom zaista oduzima dah. U današnjem drumu predstavljamo vam ovo vozilo, a čućemo šta je u ovom izboru kažu ljudi koji terence poznaju dušu. Pa vi na kraju sami odlučite da li zaslužuje ovu titulu ili ne. Urednici magazina 4Wheeler proglasili su Jeep Wrangler Rubicon i Wrangler Unlimited Rubicon za najbolje 4x4 vozilo decenije. Jeep Wrangler Rubicon je realno najsposobnije terensko vozilo iz serijske proizvodnje na planeti i u formi Unlimited sa četvoro vrata porodice mogu da uživaju u kombinaciji kapaciteta, slobode, prostora i komfora koju može da obezbedi samo Jeep, rekao je Michael Manley, predsjednik i generalni direktor Jeep Brand Chrysler Group. Odluka da se proizvede Wrangler sa četvoro vrata verovatno će ući u istoriju kao jedna od najpametnijih poteza po pitanju proizvoda koji je neka kompanija mogla ikada da napravi. Jeep Wrangler osvojio je i nagradu Best New Car for Off-Road, koju dodeljuje vodeća američka online destinacija za kupovinu automobila, Cars.com, a koju svaki mesec posjeti 9 miliona zainteresovanih vozača i ljubitelja automobila. Legendarni Jeep Wrangler osvojio je još jedno istaknuto priznanje, koje su mu dodelili čitaoci prestižnog izdanja Edmundove Inside Line 2010 u kategoriji najtraženiji klasik ispod 30.000 američkih dolara. Odajući priznanje modelu Jeep Wrangler, Edmundova Inside Line proglasila ga je za jedno od samo nekoliko legendarnih automobila na svetu. Ostao je dosledan nasleđu i zaslužuje pobedu čak i ovako jakoj konkurenciji. Jeep Wrangler nudi kombinaciju jedinstvenih performansi, brojne funkcije za bezbednost i udobnost, unutrašnji prostor, univerzalnost i komfort, terensko prilagođavanje kao i zabavu na otvorenom budući da je jedini 4x4 kabriolet. Jeep Wrangler Unlimited je jedino sportsko vozilo sa četvoro vrata i mestom za 5 odraslih osoba na tržištu koji ima mogućnost potpunog otvaranja krova. Izuzetno je popularno kod kupaca koji žele Jeep Wrangler, ali im je neophodan dodatni prostor i prilagodljivost. Urednici časopisa koji se bave automobilima proglasili su Wrangler terencem decenije. A šta na to kažu u novosadskom servisu Offroad Alpina 4x4 koji se bave terencima i koji ih poznaju do najsitnijeg šrafa? Pa dobro, ne bi ja sad nešto ulazio u neku raspravu sa urednicima, oni verovatno znaju, probali su to i verovatno znaju na osnovu čega su doneli takav neki zaključak. Ja imam neki drugi zaključak da Wrangler je po meni izuzetno lep džip, atraktivan, a o samom off-roadu koji on može da pruži neki užitak, zadovoljstvo u off-roadu, po meni nije baš takav. Moguće je sve to izvesti, ali uz neke određene dorade, prepravke i dalje on ostaje Wrangler, s tim što morate stvarno na njemu malo da poradite, da potrošite novca. I ljudi koji se bave time znaju da i kada se sve to uradi, opet moraju pažljivo sa njim po terenu, jer nije to baš onako pravi jedan terenac. Ja se proglašen za džipa decenije, to je stvarno jedno dobro vozilo. U fabričkoj izvedbi, znači on je vrlo udoban, može se voziti po terenima koje ne zahtevaju previše prepravki na samom vozilu. O serijskoj proizvodnji ja iskreno ne volim, ne volim ni Amerikance ni njihova vozila, ali sem što je lep, on meni ništa drugo, ja ništa ne bih dao njemu, ne tako, da mu nešto dodelim, neki epitet, ne znam, ovo ili on. Jednostavno, ja to, onako jedan lep, interesantan džip, on se tako i zove u stvari, a terensko vozilo to je već malo diskutabilno. I koji su to tereni koji se zahtevaju od njega? Sve zavisi da li je vozilo pripremljeno ili u standardu. U standardu treba da vode računa dosta do ga vozi, jer nije usklađen za neki malo teži teren. A što se tiče prepravki, uvek mora da se usklade veći točkovi sa motorom i sa odnosom diferencijala, jer ako imate mnogo jak motor, imate velike točkove, a imate slabe diferencijale, dolazi do problema i dosta se često kvare automobili.
a sad to ima dosta matematike, treba da se znaju odnosi diferencijala sa točkom, se zavisi koliki je točak, tako treba da bude odnos diferencijala i sa snagom motora i odnosom menjača i reduktora. To je ona neka više mala matematika koja treba da se zna i da bi mogli lakše da prođete na neke teške terene bez nekih kvarova. I naravno, znanje vozača kako da taj spremljen auto vozi po takvom terenu. Nije samo, može se da dati jednom vozaču koji ne zna da vozi taj auto, maksimalno spremljen, i on će isto da ga pokvari kao i da nije. Tako da i vozač mora da zna tačno šta vozi i kakav auto vozi, kako je spremljen. Karakteristike Wranglera najbolje, to su znači, njihovi pouzdani motori i menjači, oni su uglavnom 4 litra linijski šestocilindrični motori, a mane su možda u donjem postroju transmisiji u fabričkoj izvedbi, ali kao što sam rekao, sa sitnim prepravkama mogu da se dovedu do jednog vrlo dobrog i kvalitetnog off-road vozila. Ono što je po meni na njemu jako dobro, to je motor, taj 4.0 V6 koji je stvarno urađen jako dobro. I to je ono što mene kod njega i privlači, da bi uopšte proizvodi veliku snagu i moguće je na njega dograditi sve druge transmisije koje su jače i koje mogu da daju mnogo, mnogo više užitka na samom terenu. On iziskuje stvarno dosta prepravki u smislu donjeg postroja, znači stavljaju se kompletno drugo vešanje koje omogućava vozilu mnogo veći clearance nego od standardnog. Takođe su gume neizbežne off-road, odnosno u zavisnosti od terena, da li se vozi po kamenu, po blatnim terenima. Onda se stavlja vitlo napred električno koje služi za izvlačenje vozila iz teških situacija, high-check dizalica takođe, tako da obavezno isto je GPS, znači navođenje koje služi za snimanje mapa kasnije kada se ponovo voze iste staze. Pa ja ih ne bih delio na one koji znaju i koji ne znaju da voze. Ja bih ih više podelio na one koje znaju šta njihovo vozilo može i šta ne može. Mislim da je mnogo više onih koji u stvari ne znaju šta njihovo vozilo može, što smo se mi u našem nekom iskustvu i uverili da posle neke eventualne popravke, kad smo im ponudili da vide šta njihovo vozilo, oni su se baš onako malo zatekli smo ih kao nemoguće da to može. Znači, moj neki utisak je da oni u stvari ne znaju šta voze. Ne znaju da voze, nego ne znaju šta voze. Da. Pa najčešće greše kada dobiju džip, jer oni su negde na ulici čuli da je džip neuništivo vozilo i da ono može svuda da prođe. U tom smislu ljudi najviše greše. Nije, jeste džip dosta fabrički spremljen auto za te teške terene, ali isto tako mora da se zna da se vozi, da se postupa prema njemu. Pa mislim da je to malo bez veze da ste pecaroš, imate pecaljko, a ne pecate. Znači, već ako su se odlučili da nešto voze i da imaju tako nešto, ja nikad ne bih mogao da ne skrenem malo u taj težak teren, ne probam i ne vidim šta je to. Verovatno ih je nešto nateralo da kupe terenca, tako da bi im ja preporučio da slobodno neka siđu s asfalta, neka se uprljaju malo, nek se zaglave, nek vide šta taj terenac može još da pruži sem neke eventualne, na šta ja znam, osjećaje moći ili šta ja znam. Postoje stvarno jako puno ovih proizvođača, uglavnom prednjače japanski proizvođači, znači Toyota, Nissan, oni su onako već dosta pripremljeni, ne treba puno prepravki, dosta su kvalitetni, jak postroj, imaju dole jake diferencijale, to je ono što je slabost ovog modela, ali kao što sam rekao, uz prepravke možete se napraviti da bude. Znači, prednjače japanski modeli. Ja sam više malo za one starije džipove, ne ove novije, kako bi rekli, fencerske. Pa po meni je stara Toyota Land Cruiser serije 70 vozilo za offroad, koje je recimo u standardu spremljeno, samo se može staviti neke malo točko i mogu da prođu, može prođu dosta teške terene. Ako pričamo o nekom standardnom, ja sam više onako vezan za Japance, zato što stvarno daju neku sigurnost na terenu, možete sa, da ne kažem, sa nikakvom prepravkom, eventualno nekim malo boljim gumama, da siđete u malo teži teren, ali ima tu, trebalo bi da se napakuje od više tih nekih, da se napravi pravi teren, što oni koji se bave tim, oni to i rade ljudi.
Ja sam ipak za Japance, iz nekog iskustva imam nekako više poverenja u njih, manje se kvare, pouzdaniji su, tako da sam ja ipak za tu neku japansku varijantu. Ja bar mislim da svako od nas se ponese nečim zašto kupuje nešto. Neko kupuje sportski auto brz zato što voli da vozi brzo, sigurno to spruža, jel da, sportski auto. Neko kupuje džipove, znači kad vi sad kažete kupit ću džip, svako pomisli da se on bavi ili lovom ili tako nekim stvarima koji zahtevaju apsolutno van terena. Po mom mišljenju nije to slučaj, znači ljudi kupuju džipove da li zbog statusnog simbola, da zato što ne znam, već imaju para. I tako je i na kraju ovaj autoindustriji podelila sve te ljude koji vole da imaju velika vozila, jaka, a da ne silaze s puta, to su neka SUV vozila, i one kojima taj džip stvarno treba za terene, to su baš ti džipovi sa manuelnim redukcijama, sa jakim motorima, velikim gumama, koji su manje udobni od ovih prvih, tako da su se nekako i ti ljudi svi podelili u svemu tom. Bez obzira, i ovi koji imaju te velike džipove, trebali bi, nek siđe malo, neka čisto vidi šta njegovo vozilo radi u blatu. Za te vlasnike, ja mislim da je bolje one da se drže puta. Da ne idu na neke teške terene, ili da je bolje da kupe automobil. Ili neka dođu kod nas da im pokažemo gde mogu da prođu, pa nek se odluče sami šta će. To je nešto što je u meni, kad vidim loš put, moram da skrenem na njega, tako je to. To je nešto što me vuče. Baš ja sam zadovoljan. Ja sam kupio kad bio standard i sad mi smo ovde pravi modifikacije kad mi trebamo i kao oni kažu, nema kraja, znaš, mi idemo gore, sad mi imamo veća guma i motor i vidit ćemo za budućnost. Sad ja sam zadovoljan, ali trebam roll bar, treba veća guma, treba V8 motor, uvek treba nešto. Nema kraja. Pa, John je moj drug već godinama i tako mi se nekako kao i oni drugi i svi drugi ljudi prepoznaju i pronađu u ovom velikom svetu. On je čovjek koji dolazi iz tog nekog sveta, tamo isto učestvuje na mnogim off-road manifestacijama, ima taj takmičarski duh, jako dobro poznaje motore, mašine i uopšte džipove. I onda meni je mnogo lakše i moje radionice i mojim ljudima da nešto tako i napravimo, jer on unapred zna šta to može, šta to ne može. Tačno zna šta očekuje od nas. Englezi voli samo da, ne sve Englezi, ali Englezi voli da druženja malo vozi, ali nema konkurencija. Ti Srbina voli, sve hoće da zna ko je najbolje, ko je, znaš. A jednu priliku, jedna devojka sa Svensa, kažemo, simpatično obučena, do avijacije gore i pravda se kako nosi cveće, kako nosi bubunjeru, ide kod momka na rođendan i sedi ravno. Istrila sedište i isprsila se, sedi ravno. I kaže, a šta misliš, da sam ja godno ovako za rođendan, neću prepraviti problem kao momak, jel možda prođeš? Pa može, što ne bi mogla gore. Mlada devojka, lepa devojka, šta fali bi se. Došli tamo, vožnja je bila, na primjer, 115-120 dinara, ima 1000 i imama 100 dinara. Rekao, dobro daj mi 100 dinara, šta sad? Ne, neću ja tebi da ostane dužno, nikako. Pa rekao, dobro, 100 dinara, šta sad? Mislim, možda mi se 14-14 dinara, manje više. I kako otvorila vrata, stavila buket i bombonjeru gore na krov. I da nekada je ono dekol te pokaže. A, jesi dobro, kaže? A rekao, dobro, jesu, te pare su upere. I zatvori vrata, jesu, sad je ona sretna, idu na rođenu. U području policijske uprave Novi Sad protekle nedelje dogodilo se 117 saobraćajnih nezgoda, u kojima je jedna osoba poginula, a 57 osoba su teže i lakše povređene. Iz saobraćaja je isključeno 82 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i 45 vozila zbog težih tehničkih neispravnosti. Iz mog nekog iskustva, žene su precizniji, možda ne bolji vozači, ali kada bi traže neki prosek, možda su i bolje, precizniji su vozači, pažljiviji, i kada neka žena dođe u servisa nekom primetbom da nešto ona čuje, ma koliko tog momenta ja to ne čujem, ja znam 100% da ona nešto čuje i samo je na meni da se koliko se dugo trudim i u stvari
želim da nađem taj kvar. Ali, nažalost, kao i uvek, upravo je. Na našu žalost. U tim nekim trkama to traje uvek par dana i onda mi imamo, znači, ima, prvo se vozi taj neki upoznavanje terena, onda upoznavanje grada, onda uživanje u gradu i onda sutra dan posle tog uživanja obično su i vozači i suvozači mamurni. Ali obično su suvozači mamurni jer on se onako više opusti, pa kao Bože, on ne vozi, on je tu samo onako balans da drži. I onda je on malo problematičan, loše mi je, stani mi, muka mi je. Dok ovi sa ženama to nisu imali probleme. Ovdje je bilo kontra, ovi su bili izmoreni, one nasmeje. Ne znam ja, to, mislim, samo ne znam šta se tu događalo, ali to je tako otprilike bilo uvijek. Ali nisam imao, nažalost, ženu suvozača, ali znam da ljudi koji su moji drugari, koji su imali žene suvozače, bili su vrlo uspešni jer su one bile preciznije u čitanju tih nekih radara koji su bili potrebni za vožnju i sigurno da im bilo lepše da se voze pored žena nego ja, tamo pored nekog koji je nervozan, boji se, vrišti. Znam da oni nisu imali tih problema. Za kraj po običaju pišite nam. Naš mail je drum@novosadska.tv. Do gledanja pozdravi, budite bezbedni na drumu.